ove jeseni imamo baš puno posla, možda ni jedne jeseni nismo imali toliko posla kao ove godine. Problem je nastao još u proletnim mesecima kad nismo imali tuberkulin. Sada smo dobili dovoljne količine tuberkulina i pokušavamo da izvršimo dijagnostičko ispitivanje goveda i teladi na tuberkulozu i vađenje krvi i ispitivanje na brucelozu. Mislim da smo preko 90% uradili, ostale su možda još par sela, ta udaljenija sela i problem koji je nastao ove godine zbog afričke kuge svinje prvi put se pojavila kod nas i dobili smo nalog od Ministarstva poljoprivrede da obilazimo sve vlasnike u svim selima koji čuvaju svinje. Sva sela i sve kuće smo obišli u dva navrata, sada ih obilazimo po treći put. Jako je naporno, jer u jednom krugu obilazimo po između 1200 i 1300 domaćinstva, znači na svake 2 nedelje toliko, u toliko kuća ući je jako teško. Na sreću imamo dovoljan broj radnika, tako da uspevamo, možda kasnimo po par dana, ali uspevamo je ove nedelje do kraja meseca, obići ćemo treći put, znači sva sela i sva gazdinstva koja čuvaju svinje. Onda ćemo do 15.11. obići po četvrti put i do peti put do kraja novembra. Znači ta akcija traji do 1. decembra i uspjet ćemo da obiđemo sva domaćinstva Recite mi, ima po li pet. razloga za brigu kada je afrička kuga svinja u našem okrugu u pitanju? Kakva su domaćinstva? Da li su ispoštovani svi uslovi? Rekli ste da je neophodno da vlasnici vakcinišu protiv klasične kuge svinja, ne bi li u slučaju pojave ove bolesti mogli da nadoknade svoju štetu? Da li smo po tom pitanju potpuno Da, to smo korektni? obavili još pre mesec i po 2 meseca. Znači, izvršili smo vakcinaciju i obeležavanje svih svinja u Pirotskoj opštini i u Dimitrovgradskoj opštini. Sad redovno obeležavamo i vakcinišemo uglavnom prasiće koje dolaze i koji budu u starosti od 2 meseca. Vakcinišemo, tako da nema problema. A što se tiče briga uvek mora da postoji, jer je reč, već smo nekoliko navrata pričali, o izuzetno opasnoj virusnoj bolesti koja se pojavljuje iznenada. Virus je jako otporan, jako teško se uništava i kada se pojavi jednom u nekoj državi, jako teško ga iskoreniti. Na sreću, kod nas mi smo kraj u kojem nema puno svinja, nema farmi, možda ima par kuća gde se čuvaju preko 10 krmača. Uglavnom ljudi čuvaju svinje za sobstvene potrebe. Tako da to je jedna dobra strana i gde u našem okrugu ne verujem da će doći, mada nikad ne može da se reći oće ili neće, ali dobra stvar što kod nas ima malo svinja.